Dobrodošli u današnjem videu recept za brzu uskršnju tortu od plazme i čokolade. Ako ne računamo vreme hlađenja filova, pripremit ćete je za 20 minuta, a sjajna je kombinacija ukusa, pa da krenemo. Za prvi sloj 300 g mlevenog plazma keksa, 110 ml mleka i 110 g maslaca. Umjesto maslaca možete koristiti margarin. U keks dodajem otopljeni maslac i mleko. Pomešat ću ovako da dobijem mrvičastu smesu. Pripremila sam okrugli kalup 26 cm prečnika. Naravno, možete koristiti četvrtasti kalup približnih dimenzija. Pomoću malo maslaca prilepila sam papir za pečenje sa strane. Dodajem prvi sloj torte i ostavljam da se hladi. Za oba dva fila sipam u šerpicu 1 litar mleka i 300 g šećera i ostavit ću da proključa. U drugoj činiji sipam 140 g gustina i 250 ml mleka, hladnog, koje ću pomešati da nema grudlica. Kada mleko proključa, isključit ću i dodajem mleko sa gustinom, sipam mleko sa gustinom, potom ću uključiti i na laganoj vatri kuvam oko 2 minuta uz neprekidno mešanje dok ne okrene ovako ključ i fil postane ovako gust. U topli fil dodajem 200 g maslaca ili možete koristiti naravno margarin. Pomešat ću da se maslac otopi, zatim delim u dve šerpice na po 900 g fila i u prvi fil dodajem 200 g bele čokolade za jelo i kuvanje, a u drugi fil 200 g crne čokolade za jelo i kuvanje. Ostavljam čokoladu da omekša, a potom ću je umešati u filove. U beli fil dodat ću 100 g mlevenih badema. Ovo je sirovi badem i možete odmah da ga samenjete, ali pošto je po meni ova opna gorka, ja ću da potopim vrelom vodom i nakon 5 minuta, kada opna omekša, oljuštit ću badem, pa onda samleti i dodati u fil sa belom čokoladom. Dakle, birajte, možete ih samleti ovako ili potopiti u vrelu vodu ili uzmite blanširani badem koji je malo skuplji. 100 g pečenih lešnika samleću i dodati u fil sa crnom čokoladom. U ovaj fil dodajem i jednu kašičicu ruma za bolju aromu. Po meni se crna čokolada i rum odlično slažu, dodajte po želji i vi. I ovim je fil gotov, ostavit ću da se hladi. U beli fil, odnosno fil sa belom čokoladom, dodajem jednu kašičicu arome vanile. Pomešat ću i ovim je i ovaj fil gotov, ostavit ću da se hladi. Ovo nije obavezno, ali ukoliko želite da filovi budu vazdušasti, kremasti, možete ih kada se ohlade u frižideru, kratko umutiti mikserom. Preko osnove od keksa dodajem fil sa crnom čokoladom koji ima malo veću gustinu, odnosno čvršći je. Zatim preko njega dodajem beli fil koji je nežniji i mekši, pošto bela čokolada ne može tako da stegne fil kao što to čini crna. Tortu možete završiti naravno šlagom ili glazurom. Završila sam je glazurom od 100 g crne čokolade za kuvanje u koju sam dodala 3 kašike ulja. Otopljenu čokoladu sa uljem dodajem preko fila sa belom čokoladom i samo ću ovako okretati kalup da se glazura jednako svuda rasporedi. Hladite najpre tortu na sobnoj temperaturi i kada se čokolada malo stegne, najbolje da ovako lenjirom označite parčiće i zasečete samo glazuru. Potom, po želji, možete dodati i malo šlaga. Bilo mi je potrebno oko 50 g šlaga koje sam umutila sa 70 ml hladne vode. Nadam se da će vam se dopasti moj predlog za brzu
uskršnju tortu koja je sjajna kombinacija ukusa plazma keksa, bele, crne čokolade, badema, lešnika, preukusne glazure sa čokoladom i da ćete oduševiti svoje ukućane. Prijatno!